Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Vesna Rajković, a vi gledate još jednu emisiju Otvoreni ekran. Porez na imovinu u ovoj godini drastično je povećan. Ovome se naročito protive poslodavci koji kažu da ukoliko ovakva mera ostane na snazi, moglo bi u ovoj godini da se izgubi od 25 do 30 hiljada radnih mesta. Naravno, porez na imovinu nije jedina stvar koja muči naše poslodavce, a šta je sve to što ih muči i kako izaći na kraj sa svim ovim problemima, čućete u večerašnjoj emisiji Otvoreni ekran. Naš gost večeras je Slavko Novaković, predsjednik Unije poslodavaca Novog Sada. Dobroveče, dobrodošli na Kanal 9. Bolje vas našao i dobroveče. Evo, ja sam pomenula zapravo povod za vaše večerašnje gostovanje, jeste porez na imovinu koji je u zavisnosti od opštine do opštine, odnosno od lokalne samouprave do lokalne samouprave, povećan od duplo pa do desetoduplo. Šta to zapravo znači za poslodavce? Hvala vam što ste izabrali pre svega i ovu temu i sve ostale teme. Ovo je samo jedna od tema na koju bi mogli mnogo toga da kažemo i koji ovih dana mnogo pričamo i u okviru Unije poslodavaca i verujte, nema lokalne samouprave u Srbiji koja nije reagovala na tu temu poreza na imovinu, koji je definitivno povećan i to sada, kada je najteže i poslodavcima i zaposlenima i kada se svi kunu u zapošljavanje i hoćemo da zaposlimo što više ljudi, ako možemo, poslodavci su tu veoma oprezni i veoma daju odmereno gledaju na te priče, a s druge strane ih davi užasno i porezi, i doprinosi, i takse, i mnogo toga koje je sputava upravo svakog poslodavca koji se bori bukvalno za opstanak, a onda još pogotovo kako ćemo zapošljavati. Zamislimo sad čoveka koji je uložio ogromna sredstva da napravi halu, da zaposli 50 ljudi i da mu sada kaže neko porez na imovinu vam je, a ima imovinu koja služi privredi, koja služi razvoju, koja služi zapošljavanju, koja služi rešavanju i socijalnih problema i svih problema koji su vezani za ovu državu. Imali smo sad skoro izbore i svi se kunu i svi su govorili zapošljavanje, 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 ali kako? Niko nije rekao kako. Niko nije rekao onu drugu čarobnu reč, ambijent, ambijent, ambijent. Znači, moramo prvo stvarati ambijent da bi ljudi zapošljavali. Osnova priče nije da ljudi sami prave taj ambijent, nego država mora da stane iza toga, a oni koji treba da zapošljavaju, to su poslodavci. Tačan vam je podatak, iako dobijamo odgovor od lokalne samouprave, ja ga smatram realnim u onom delu da je to sve po zakonu i može da se poveća do 0,4% i da se ne gleda, nema više onog oslobađanja starosti imovine, nego jednostavno imovina je ta što je i ona procenjena po tržišnoj vrednosti, šta je danas tržišna vrednost. Imate i zone, podeljene su oni u zonama, ali imate zonu u kojoj nije ni bilo trgovine, znači ne zna se koja je to neka vrednost na koju treba da se osnovica napravi. Tako da su to problemi koji će sigurno biti kamen spoticanja i ovoj vladi koja je u najavi i premijeru koji je dobio dobre ocene, barem na ove verbalne stvari koje su okrenute prema poslodavcima, prema privatnom sektoru koji faktički puni budžete, koji stvara novu vrednost, ali s druge strane ja ne vidim tu neku korelaciju između toga što se priča oko zapošljavanja, oko razvoja i razvojne neke politike u odnosu na ovo, na ove globe koje nas očekuju kroz poreznu imovinu, kroz razne takse. Znate kako, ne samo kod nas u Srbiji, u celoj Evropskoj uniji su, ja mislim, oko 80% mikrofirme. Izvinite, ti ljudi jako teško rade, jako teško opstaju, jako teško stvaraju neku novu vrednost, a s druge strane, u tom delu, u tom segmentu imamo ogroman broj crne ekonomije, sive ekonomije, što nam je konkurencija nelojalna, velika i vi ne možete onda naći tu
prava opravdanje, kako krenuti u razvoj, kako krenuti u zapošljavanje. Ja sam sada mnogo toga rekao što ćemo kroz razgovor doći do malo šireg dela gledajući na svaki od tih segmenata. Mi dobijamo podatke i vi bi trebali ovdje da imate nekada i goste iz APR-a da vidite koliko je tih radnji zatvoreno, koliko je tih ljudi koji su zatvorili, sigurno nisu otišli da budu bez posla skroz, nego su otišli u crno. Da, ali oni kažu, treba pogledati strukturu, evo ovdje ovi što su se zatvorili, onda oni zatvore jednu firmu pa otvore drugu, to su u stvari ti isti i ne treba to mnogo uzimati. Evo ja ću vam odgovoriti šta je to isto. Mene jako boli, pošto ja poznajem te ljude i mnoge, imamo i mi svoje statistike i mi to pratimo. Najgore je kad čovjek radi 20 i više godina, 10 godina i više i zatvori. Taj, verujte, je zatvorio što mora. Ima i oni, onda oni kažu otvaraju se nove firme, da, pod nekim određenim subvencijama koje nisu velike, pa ljudi koriste to godinu dana, rade, pa firma se zatvori. Tako da smo mi u nekom stalnom balansiranju odnosa, znači toliko koliko je zatvoreno, znači ako u Novom Sadu ima oko 30.000, otvoreni mali firmi, one su stalno na tom nivou. Ako ima 250.000 na nivou cele Srbije, one su stalno negde na tom nivou i malo padaju, ali samo u statistici. A šta je tu kvalitet i šta je tu onih koji su dugo radili, razvijali svoje firme, zapošljavali, tražili uslove ili onaj ambijent koji sam spomenuo na početku i nikad ga nisu dočekali u pravom tom smislu, da bi oni sami krenuli u zapošljavanje, ne da ih neko subvencijama na to tera, pomaže i šta znam, ne. Oni će osetiti kada bude pravog ambijenta, oni će osetiti tačno moment kada im treba radnici i to radnici koji bi trebali, a ne kao što je, spomenuću malo i javni sektor sada, kao što u javnom sektoru imamo mnogo izmišljenih radnih mesta koja ne znaju ni sami da objasne zašta služe i koliko, i zato imamo onih 780.000 u javnom sektoru, ja ću tu odmah da se ogradim, oko lekara, prosvete i svega toga, ali imate javna komunalna preduzeća koja su bila politički plen ili kako to oni volu sami da kažu kada osvoje vlast, onda podele kolač ili plen, pa šta to znači i posle toga ta izmišljena mesta nešto koštaju. Mi smo u prošloj vladi imali ogroman pritisak da se ta javna preduzeća upravo dobiju one plate koje su zaslužili svaki radnik koji bi trebao da dobije i lični dohodak, ali to je toliko bilo mnogo, na primjer u Čistoći smo imali problem koji smo rešavali, koji smo zvali, koji smo objašnjavali zašto bi to moralo da cene u Čistoći odu i 200% i 300% i šta ja znam više zašto, da bi se zadovoljila ta izmišljena radna mesta. A s druge strane, nekada sam pričao, davno je to bilo sa direktorom, jednim od direktora te firme, oni su rekli otvoreno, mi stalno imamo otvoren konkurs za ljude koji čiste ulice, koji bi trebalo tamo da bude najviše, a stalno dobija, zna se od koga, ljude koji treba u administraciji da rade. Šta će toliko ljudi u administraciji sa tim silnim platama, treba to sve zaraditi, a to sve treba da zaradi neki privatni sektor i javni sektor i građani Novog Sada i svih gradova u Srbiji. I još treba da plati porez na imovinu. I onda se vraćamo na porez na imovinu, koji je jednostavno sad jako aktuelan, zato što kada pitamo svaku vlast, pa njima je oduzeto nešto, ukinute su takse na firme, negde ukinute su ove takse, građevinsko zemljište, ovo, i oni to moraju da nadoknade. Pa čekajte, da li privatna firma, mikrofirme u Srbiji, kao i u celoj EU, rekao sam 80% su mikrofirme, da li mislite da oni svaki mesec imaju ista primanja? Ne, oni svaki mesec kreću od nule. Pa na kraju meseca saberu, podvuku crtu i vide koliko su zaradili. Zašto neko mora da ima toliko para u budžetu, u svakom budžetu, pa tako i u našem, u Novom Sadu, ako tih para nema, ako je kriza za privatni sektor, mora biti kriza i u gradskim strukturama i u javno-komunalnim preduzećima,
Ne možete ni... Imamo mi tu još sijaset problema. Vi sad vidite da, na primjer, grejanje, na primjer, voda, na primjer, mnoge druge stvari koje su kao lokalni problemi, imate različite cene za građane i različite cene za privredu. I to ne malo različite, nego prilično različite. A po Ustavu to nije tako. Vi morate to usaglasiti. Nigde u Evropskoj uniji, gde god smo bili, svugde su tu iste cene. Zašto mora postojati veća cena za poslovne potrošače? Da li kroz te cevi ide neko grejanje koje ide specijalno za poslovne potrošače ili specijalno za građane? I mi smo popodne građani, prepodne poslodavci. Pa vidimo koja je to razlika. Ne idu, kažu nam. I to se ne uklapa u onu priču o podršci razvoju privrede, podršci zapošljavanju, s obzirom da ako nešto više naplaćujete nego što ga inače naplaćujete, onda to baš nije saglasnost. Da, to je sasvim kontra i upravo o tome ja i govorim. Kada to ne bi bilo i kada bi mi konačno iskreno rešili da pomognemo realni sektor, onda bi to bilo tako, onda bi bilo sve to na tom nivou isto i onda bi sami poslodavci našli vazduha, predahnuli i rekli da u redu nijednom poslodavcu, ne može nijedan poslodavac da radi sam, pogotovo u nekoj proizvodnji, nekoj i trgovina i ugostiteljstvo, on mora da zapošljava ljude. Sad čujemo priču da ćemo sad iz javnog sektora polako koga ćemo zapošljavati? One ljude koji su na izmišljenim radnim mestima, koji su politički došli tamo, ne, privatni sektor će zaposliti ljude, ali koji znaju da rade i koji hoće da rade i koji nešto žele da doprinesu toj firmi i koji će smatrati tu firmu kao svoju firmu i zajednički, ako napreduje firma, napredovaće i svaki zaposleni u njoj. A da li naše firme privatne imaju dovoljno obrazovanih ljudi i dovoljno ljudi koji će da rade na određenim radnim mestima? Zašto se pitam? Kod nas se često kaže da zapravo naš sistem školstva, odnosno obrazovanja, ne prati naše potrebe u privredi. Šta mislite vi o tome? Jako hvala na ovom pitanju. Nekad će ljudi reći koji su iz Ministarstva prosvete i sve, nemamo povratne informacije od poslodavaca šta njima treba. Evo povratne informacije. To nije tačno. Tih povratnih informacija imate i u životu i gde god se okrenete, vi ćete videti da mi pored 700.000, ajde, zaokružit ću tu cifru, iako ja mislim da nema više od 500.000 totalno nezaposleni, ostali su u crnoj ekonomiji i rade. Ti ljudi, kako ste me pitali, oni, kako da to objasnim, a da bude slikovito i jasno rečeno. Mi imamo manjak radne snage. Ja to kad kažem, onda me pitaju kako to, imamo toliko ljudi koji su na birovu, imamo manjak radne snage. Da, mi ne školujemo već jako dugo određene kadrove. Mi nemamo na tržištu rada ni jednog sertifikovanog, školovanog zavarivača. Nemamo mesara. Neko će se možda sad naći u čudu, pa kažete kako je to moguće. To je moguće. Taj svaki čovek koji dobije taj sertifikat i koji dokaže, on nalazi po posao, da ne govorim i kuvara i mnogi ljudi koji su u tim nekim zanatskim delatnostima nalaze posao, ako ne ovde, oni će otići veoma brzo napolje. Mi smo imali naše firme koje su radile u Soču, to je neka užička firma, koja je dobila posao oko izgradnje ovog olimpijskog kompleksa. Oni su varioce, koliko ja imam podatke, tražili i u Rumuniji i u Bugarskoj da bi ih odveli kao svoje radnike. Tako da, jako je to veliki problem, školstvo na prvom mestu, ja moram spomenuti zakon o zanatstvu, znači poslodavci traže da u okvirima, zakonskim okvirima rade, posluju i imaju onaj napredak kao što to ima u celoj Evropskoj uniji. Izvinite, jedna Nemačka koja je jaka, industrializowana zemlja, njima je najjača zanatska komora. Mali mikrofirme su tamo jako zastupljene i oni jako vode računa o tome da im daju uslove koji će poboljšati i koji će male porodične firme. Mi bi, evo ga, to je rešenje kako zaposliti Srbiju. Zašto ne bi kroz i sistem školstva i zakona, ovi što sam spomenuo, konačno došli do toga da
čovjek shvati da može u okviru svoje porodice da otvori neku firmu i samo da zaposli svoju porodicu, pa je to već uspeh. Znači, ta porodica je obezbeđena, a siguran sam kroz godinu, dve dana, tri, kada mu se posao malo raširi, sigurno će on biti i taj koji će prvi zaposliti još nekoliko ljudi. Govorili ste o sivoj ekonomiji, pomenuli ste zapravo, i evo, nova vlada je na pomolu, naš premijer budući već iznosi neke ekonomske mere koje neki podržavaju, neki baš ne podržavaju. Sve u svemu, šta kaže privreda na te mere i ima li nade da će se ta siva ekonomija suzbiti? Znate šta, ona se mora suzbiti, ona ne može ostati na ovom nivou kojem je, ili sad stvarno zadnji moment. Mi... No, nama je uvek zadnji moment. Pa jeste. Prethodna vlada je pričala zadnji moment. Uvek je zadnji moment, to je tačno, ali za nas, poslodavce, je to bukvalno stalna priča i uvek je zadnji moment, to ste u pravu, ali kroz taj zadnji moment ja vidim i nešto drugo. Vidim da prvi put budući premijer, današnji potpredsjednik, prvi potpredsjednik vlade, je konačno, barem verbalno, poslodavci su jako zadovoljni, barem verbalno je počelo da se priča o tom privatnom sektoru koji nosi ovu privredu, koja puni budžet svaki, od lokalnog do republičkog. Tako da mislim da je to najava nečega što će značiti bolji ambijent, bolje uslove poslovanja, bolje školstvo i sve ostalo što ide u paketu jedne priče koja znači spas za ovu Srbiju, spas za privredu Srbije, spas u smislu izvoza što većeg, monetarne, fiskalne politike koja također mora da prati taj deo. Mi smo mnogo juče na sastanku Unije poslodavaca u Rumi, bila je skupština, pričali upravo o programu koji smo mi napravili i koji se priprema da već sutra ode na Socijalno-ekonomski savet republički i da se odmah po formiranju vlade taj program razvoja, program privrednog razvoja u buduće stavi pred budućeg premijera i vladu i da se kaže evo ovo su zahtevi i ovo je put koji poslodavci misle da je put izlaza, put rešavanja svih onih problema koje ste svi govorili u predizbornoj kampanji, znači zapošljavanje, znači pravljenje ambijenta, znači monetarnu politiku, fiskalnu politiku, poresku politiku, evo vratit ćemo se opet na porezi, nije porez samo imovina, porezi su mnogi, drugi u pitanju koji opterećuju ovu privredu, a kad bi crnu ekonomiju stavili u legalne tokove i kada bi svi plaćali poreze i doprinose što mi tražimo, takođe u tim programima, onda bi bilo mnogo više para i za socijalu, i za one ljude koji ne mogu da rade, i za one ljude koji neće da rade, pa onda bi mnogo lakše ova Srbija izašla na kraj i sa zdravstvom i sa penzijama koje se dotiraju iz budžeta, ali koje bi mogle mnogo manje da se dotiraju, pa je u pitanju tu imovina fonda i mnogo toga stvari koje su poslodavci pokrenuli i tim putem se ide ka izlazu iz ove jako teške situacije. A kako se suzbija siva ekonomija? Siva ekonomija ne može se suzbiti dok vi ne date dobre i povoljne uslove onima koji su u legalnim tokovima. Znači, ako jedan poslodavac koji je u legalnim tokovima, koji ima iza sebe i dug staž, i zaposlene ljude, i sve, dobije najpovoljnije kredite i najpovoljnije uslove da radi, onda će onaj svaki, to je onako legalan put, nije put odmah u kažnjavanju neko ko je u crnoj zoni, pa ćemo ga kada, ne, ja imam iskustva, pa iz iskustva toga i govorim, mnogo, onda će i ti ljudi u crnoj ekonomiji kada vide da ljudi ovde imaju povoljne uslove, koji su legalni, koji sve ispunjaju, koji nemaju duga, koji drže do ove države, onaj ko plaća poreze, to je najveći patriota po meni, oni će videti pa će reći, čekajte, pa i mi bi koristili, pa šta je problem? Problem je samo da registrujete vaše firme koje već rade, koje već i zapošljavaju. Verujte,
ti ljudi, koliko god da ih ima, kao što sam rekao, koliko ima u legalnim tokovima, toliko i u crnoj zoni, oni još i zapošljavaju. Mi bi jednim tim udarcem rešili mnogo toga i rešili bi pitanje i samo zapošljavanjem, znači čovjek bi onda iz crne zone ušao u legalne tokove i sa svojim radnicima da bi dobio sve one povoljne uslove. Dok vi ne stvorite ambijent, dokle god su u crnoj zoni povoljniji uslovi privređivanja, da ga niko ne dira, da nikome ništa ne plaća, da je apsolutno nelojalna konkurencija legalnim tokovima, dotle će ljudi zatvarati firme i odlaziti i oni u crne zone, kogod može i gde god može. Sad se već priča među poslodavcima, to je bilo u nekim davnim danima, kao ovde je porez na imovinu, da se vratimo na taj porez na imovinu, u jednom gradu strahovito velik, onaj ko može, on se preseli u drugi grad. Tamo gde te uslovi su mnogo bolji. Registruje tamo firmu. Ne treba to raditi. Mnogih firmi imamo koje ne mogu da predstavljaju, koje su ovde uložile, napravile tu imovinu, napravile mnogo toga da bi zapošljavali pre svega. Ne treba njemu hala za 50, 60, 100 ljudi ako će razmišljati o tome da negde ode. Ne, on ostaje tu i iz tog grada zapošljava te ljude, njemu oni trebaju. Ne može ta hala da zvri prazna, nego će ona da radi. I svaka hala koja je napravljena, napravljena je zbog radnika i poslodavaca normalno, ali i uslova i ambijenta koji oni očekuju u celoj toj priči. Da se vratimo na taj porez na imovinu koju evo i vi pominjete. Stalno ćemo se vraćati na njega. Ima li nekakve nade i šta bi zapravo bilo rešenje? Da li se sada tu prosto treba, oni kažu sve po zakonu, da li to znači da treba čekamo zakon i kako da vam kažem, stigli su na naplatu ti porezi, odnosno stići će, i ti poslodavci to moraju da plate. Čak i da se to promeni za neko vreme, hoće li se to onda smanjiti onoliko koliko treba da plate ili ćemo to od sledeće godine, ne može da važi retroaktivno? Slažem se s vama i pričao sam i video sam i uverili su me da je to sve po zakonu. Ali zakon je pisan i svaki zakon je pisan da se menja, ne da bude zakucan i da tako ostaje. Ako shvatimo brzo da nam to više šteti nego koristi, onda će i vlast svaka u svakoj lokalnoj samoupravi gledati da ima bolji efekat time što će smanjivati poreze i doprinose i poreze na imovinu i mnoge druge stvari koje su vezane za lokal, a da će taj lokal imati više zaposleni. Pitam vas, izvinite, koji će investitor doći kod nas, na primjer, u Novi Sad, ako vidi koliki mu je porez na imovinu i on će praviti neku imovinu svoju. A druga stvar, taj isti investitor koji dođe u Novi Sad tražit će radnike, zapošljavaće radnike, decu Novog Sada. Prema tome, da li je efekat veći da što više zaposlenih ljudi imamo, da oni plaćaju i poreze i doprinose za njih i da to ostaje. Lokalna samouprava ne živi samo od poreza na imovinu. Tu je porez na plate koji u ogromnom procentu ostaje gradovima, tako da i grad Novi Sad treba da se trudi što više da ima novih investitora, novih ljudi koji otvaraju kompanije koje treba da dođu sutra, da imamo usput i praćenje školstva i svega što će nam biti potrebno. Izvinite, sutra će nam investitori ti neke kompanije koje budu došle u Novi Sad, budite sigurni da će one doći, pogotovo u proizvodnom delu, tražiti ljude koji su kvalifikovani, koji imaju sertifikovanu diplomu koja će možda davati neka institucija koja će se zvati Udruženje preduzetnika, gde će se polagati ona majstorska pisma i sve ostalo. Sve to postoji u jednoj Nemačkoj, ne govorim ja ovo vama na pamet, i u celoj Evropskoj uniji. Tako da ja očekujem da ćemo tim putem i takvom politikom konačno shvatiti da nam nije sve u tome da sad nam treba toliko para u budžetu, fali nam toliko para u budžetu, ima imovina je popisana, sad ćemo mi to brzo samo povećavanjem ili ne korišćenjem onih olakšica,
Znači, ako iskreno želimo da pomognemo svakom poslodavcu i zapošljavanju u gradu Novom Sadu, onda ćemo gledati i taj efekat, pa ćemo putem olakšica. Taj zakon ne treba čak ni menjati, samo treba da tamo te olakšice koje su u tim porezima primenite kao što je bilo i do sada i sve. Normalno, ja odmah ću da kažem, ima problema i kod samih poslodavaca. Mnogi nisu svoju imovinu prijavljivali na onu vrednost koju stvarno imaju. Ali i tu postoji način da se ne kažnjavaju svi redom, nego da se to na kraju krajeva nekim većim radom, većom kontrolom dođe do onoga što će svima nama odgovarati, i poslodavcima, i sindikatima, i vlašću koja je u svakom lokalu. Samo ko je, hajde da kažem sad, oko lud da prijavi da ima imovinu, kad zna da treba toliko da plati. Prosto imam utisak da država tera da odete u neku nelegalne tokove. To je suština problema, što mi, što poslodavci, gledajući tako na tu politiku koja se godinama stvara i nema tih pravih olakšica, onda i oni pokušavaju nekim, tako, nekim sakrivanjem vrednosti ovog i onog. Ne. To moramo dugoročno napraviti mere koje će pratiti privredu, koje će pratiti ljude koji su u privredi, u privatnom sektoru, da ne gledamo sve samo kroz javni sektor, kroz ona izmišljena radna mesta, pa da vidimo da su plate u javnom sektoru za 40% veće nego u privatnom sektoru i onda nam povećava i onu masu plata, onaj prosečni lični dohodak, pa bi se ja pitao da li je to onda neka mera da u javnom sektoru pratimo kroz prosečne lične dohodke. Ne želim ja ništa loše ljudima, javni sektor treba u svakoj meri, ali ne u tolikoj meri i ne sa toliko izmišljenih radnih mesta i sa tolikim platama koje nisu realne. Plata u privatnom sektoru mora da se zaradi, a ne da se dobije. Tako da, ako budemo tom politikom išli, onda ćemo sigurno doći do toga da će i privatni sektor prijavljivati sve realno i da će svi poreski fiskalne i da neće biti parafiskalnih nameta i mnogo toga, i onda ćemo dovesti državu u neki red koji će sutra biti na nivou svake zemlje Evropske unije. Izvinite, vi tamo imate ljudi koji ne razmišljaju o tome šta će prijaviti, šta neće prijaviti. Oni prijavljuju sve, ali onda imaju olakšice na svaka ulaganja, ako ulaže još u jednu prostoriju, ajde da budem slikovito ovako, ili ulaže još u jednu halu i šta, gde će, neće ta hala zvrljati prazna, neće zaposliti još neki ljudi, da oni ga oslobađaju tog dela poreza, a ne da ga još više opteretite, pa da mu naplatite porez na imovinu i na ovo drugo što je napravio. Tako da, o svemu tome mogli bi da pričamo i oćemo kroz socijalni dijalog. Dijalog je najbolja stvar za to, ali moramo shvatiti od lokala, pokrajine do republike, da taj socijalni dijalog mora da zaživi svugde, u svakoj sredini, u svakom lokalu, i da svaka lokalna samouprava bude upućena u to da je to jedini put gde ćemo naći zajednički jezik i sindikati i poslodavci i vlast koja god je u svakoj sredini. A koliko procenata svog prihoda, ukupnog prihoda, poslodavci daju na poreze i namete koje imaju? Da li znate otprilike, jedno vreme se to kretalo čak i oko 50%? Pa sad, ne bi ja vama hteo sada da dajem neke podatke koje nemam na papiru sad kod sebe, ali pratimo u svakom segmentu i različito je to od segmenta do segmenta. Tako da, od neki veliki firmi, manji, srednji, do oni preduzetnički radnji. Mi smo do juče imali 32-33 fakture koje su išle prema najmanje zanatskoj radnji, eto, trgovačkoj, ugostiteljskoj, bez obzira šta. Znate, i to... Mesečno. Da, i to gde god odete, mesečno, da, gde god odete, svi će reći, pa nije vam to mnogo, pa to je samo za njegov, ali takvih je 32. To su ti parafiskalni nameti koji su svi išli ka lokalu i sad je neki od njih su tu ukinuti i sad lokal odjednom kaže, pa nama sad fali para. Mi sad nemamo tih para. Pa
čekajte, ali kad ste donosili, trebali ste to sa poslodavcima i svima da donesemo nekom realnom nivou, da vidimo da ne plaćamo. Svugdje u svetu se plaća jedan porez, jedna taksa. Ne možete vi plaćati taksu na isticanje firme svake godine i to sve povećava. Vi platite taksu kada registrujete firmu. Iza toga gotovo, možete samo da platite poreze, doprinose i sve ono što puni budžete, tako da mi znamo tačno kojim putem to treba da se radi, samo nemamo sagovornike još uvek na socijalnom ekonomskom savetu, mi u Novom Sadu imamo, ja moram da to spomenem, Novi Sad ima socijalno-ekonomski savet već 8. godinu. koji nikako nije prekidao svoj rad i to je već dobilo neki smisao pravog socijalnog dijaloga. Čak ako bi gledali i republički nivo koji je jedno vreme i zamro i nije radio, nije funkcionisao, Novosadski socijalno-ekonomski savjet je stalno radio. Svako, od sindikata, od poslodavaca, kogod, od grupacija, trgovci, ugostitelji, zanatlije, bilo kogod je podneo zahtev da mu je ovaj problem veliki, kao što je sad bio i porez na imovinu u dva navrata, kao tema, dođu ljudi koji podnesu taj zahtev iz tih institucija kao uvodničari i objasne i dovede se, sad moram da pohvalim i ovu sadašnju vlast, gde je uvek doveden čovek koji je mogao da da konkretne odgovore na to. Mi ne možemo menjati taj zakon, ne možemo menjati uredbu, neku odluku gradsku, ali možemo konsenzusom se donose odluke na socijalno-ekonomskom savetu, možemo doneti odluku koja će ići ka Skupštini pre donošenja nekog poskupljenja lokalnih taksi, cena komunalnih usluga i sve ostalo. Tako da damo barem svoje mišljenje. Niko od nas nije protiv nekog određenog poskupljenja, ali ako je to u granicama nekog rasta troškova života, rasta inflacije i svega toga. A ne da to ode na 100-200%, a inflacija nam je 10%. Barem zvanično, mislim. Evo, kažu kolege, nemamo još mnogo do kraja večerašnjeg druženja, tako da ćemo prekinuti nakratko naš razgovor i 522-733 je linija koja je otvorena za vas. Govorimo o problemima u privredi i ako imate nešto da pitate ili kažete, evo, rado ćemo sa vama prodiskutovati. Evo, kažu da već imamo nekoga na vezi. Halo. Dobro večer. Halo, dobro večer. Pozdravljam voditeljku i uvaženog gosta. Pa što se tiče tog procenta, ja lično znam sve o koži, pošto radim kao zastupnik u poslovima sa osiguranjima. 40%, znači od 100.000 vam 60, ostane 40, država uzme za sve te doprinose, ne doprinose za poreze, a doprinose su još nezavisno. Tako da, samo jedna prosta stvar zanima, što nikad niko nije razjasnio. Ja imam 42 godine, unazad 12 godina plaćam silne pare za državne doprinose. Dok dočekam ovu penziju koju je nemoguće dočekati, pošto oni govore da se produžava život i vek, verovatno Japanci računaju sa nama godine, ljudi umiru sa 60 i kusur, znači otprilike vam je natempirano da dočekate vek da umrete godinu, dve, tri dana posle penzije. Mi u privatnom sektoru osiguranja pravimo penzije gde postoje nasljednici te penzije ako se nama nešto desi u dobija porodici ili koga ostavimo. Zašto u državnom sektoru ja treba 30 godina dan poseban stan i da posle toga godina 2-3 dana dobijam penziju, a sad plaćam za ove Krkopaviće penzionere da bi on dobio glasove. Zašto nema nasljednik neko da sutra te moje pare raspolaže kao u privatnom fondu koji mi pravimo ljudima. Znači nas država bukvalno vara i ne Vučić ne lupa gluposti više s tim penzionerima, neko objasni ljudima zašto oni štede 35 godina kad privatno plaćate lečenje, privatno idete svugde kod lekarama, ništa ne važi, sve idete u privatne bolnice. A koje ćete vi pare dati za 30-35 godina, a nećete dočekati ni da doživite penziju po novom, a zna se da reforma sistema podrazumeva penziju, ono ukidanje penzija i ljudi to nisu svesni. U Bosni to tako, dobijete rešenje, u budžetu nema sredstava, dobijete trećinu i to je to. Što znači, kako mi naše pare možemo da što smo štedili 30-35 godina sutra i dobijemo nazad i naslednici. Zašto da ih ostavljam nekome drugom? Toliko, hvala.
Hvala vama lepo što ste se uključili. Načeli ste jednu vrlo interesantnu temu i mislim temu sa kojom se susrećemo skoro svaki dan. Da, to je tema koju su... Mi svakog dana, odnosno svakog meseca, izdvajamo u te fondove, a na kraju postavlja se pitanje šta iz tih fondova dobijamo. Pa ja ću vam reći, evo ga, isto pitanje su postavili poslodavci i vi znate da je negde 2008. godine ukinuto ovaj privatni fond, koji je isto bio državni, ne treba tu mnogo filozofije, ali on bio veoma jak. Jak u onim granicama koliko je bilo onih koji uplaćuju u fond, to nam je i Međunarodni monetarni fond rekao, i oni koji koriste penzije iz toga. To je bio odnos 1:7. Jedan onaj koji koristi penziju, a 7 oni koji uplaćuju. Tako da je to nama dalo za pravo da razmišljamo i o nekom privatnom fondu koji bi se kao... A međutim, onda je država shvatila da to treba spojiti te fondove i sad su svi fondovi u teškoj situaciji i nijedan ne može da se pohvali ovim odnosom, nego naprotiv, veoma velikim predlažu, dobijamo i mi to znamo da je na zapadu u Bosni je isto, dobro je rekao vaš sagovornik, gledalac, da su te penzije veoma male, koje su obavezne. Znači i davanja za te penzije su daleko manja, tako da sutra možete otići u privatni fond. Ali kod nas ni ti privatni fondovi nisu još zaživeli u onoj meri kao što je to na zapadu, da bi vi onda se okrenuli. Ovo je država što morate da platite, tako mi dobijamo i to je tako i na zapadu, ali onda onaj višak kapitala koji vi imate, višak para, ulažete u privatni fond i vi dobijate posle izvesnih godina, možete da uzmete te pare, može vaši naslednici da uzmu i da koriste. To je jedna vrsta ušteđevine. Ja se slažem sa sagovornikom da je to upravo dobar put, ali za sad mi rešenja nemamo za ovaj obavezni fond. To moramo plaćati, to se plaća. A kada kažete tamo nadležnjima, kada ste u socijalnom savjetu, pa i kada ste ispred Unije poslodavaca i kada ispričate o tome, evo kažete sami da je bilo reči o tome, šta vam kažu? Oko fondova? Da, da. Pa znate šta, upravo ovo što sam ja rekao, kažu da je to tako zakonom usaglašeno. Pa dobro, zakoni se menjaju, ja čisto sumnjam da ćemo mi, jedino u šta verujem, gledajući iskustva i zapadnih zemalja, da te penzije tamo nisu drastično različite između one najveće i najmanje. To je znači odnos 1:2, 1:3 i tu je kraj. A ostalo ide taj višak kapitala ili u kupovanje nekih nekretnina ili bilo čega, govorim sad o ljudima koji imaju više kapitala i više toga, onda postičete i razvoj građevina i svega toga. I sve to je jedan krug koji treba da postoji, a s druge strane za ljude koji to uplaćuju su jedna vrsta štednje. I tako treba po meni i po ovom čoveku i po mnogim ljudima koji se bave i privatnim biznisom i koji nisu u privatnom biznisu, oni bi morat će shvat, pogotovo mladi ljudi, da će kroz te privatne fondove nekako obezbediti sebi neke... A ista je stvar i sa zdravstvenim, obaveznim zdravstvenim osiguranjem. Pa, obavezno zdravstveno osiguranje, to je još posebna priča. Mi sada imamo obavezno zdravstveno osiguranje. Juče mi je jedan kolega na Skupštini Unije poslodavaca rekao, pored svog silnog plaćanja, zdravstva i to sve u granicama i godinama, i on radi već jako dugo godina, on je imao operaciju koju je, težu operaciju oka koju je platio, ne znam koliko, 4000 evra, i šta ja znam, to nema nekog utemeljenja, to je samo jedan od primera, a takih primera je jako puno, uzmite da mi nemamo ni decu kada zapadnu u tešku situaciju, uvek idu neke donacije građana, solidarnost građana, u šta ne treba sporiti, to je dobro i to treba da ide, ali mora i taj fond da bude daleko, daleko jači i da imamo ono obavezno zdravstveno osiguranje, barem u onoj meri koju zahteva jedan građanin koji redovno plaća poreze i doprinose i koji očekuje to i od države. Evo imamo još nekoga na vezi, nadam se da ste bili strpljivi da ste sačekali. Halo? Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Ja pozdravljam vas prvo, gospođo.
i pozdravljam gospodina Novakovića i hteo bi jedno prosto, najprostije pitanje da postavim. Slušamo. Kažu da je jako velika nezaposlenost u Novom Sadu, u Vojvodini, Srbiji i sve. Mm-hmm. Ja radim na radnom mestu obezbeđenja. 56 godina imam. Od nas u firmi, koliko nas ima, dvoje, troje je samo prijavljenih, a ostalo su sve penzioneri, i to penzioneri, vojna lica, policajci i ne znam šta. Kome se čovjek može obratiti, koje instituciji, da se ti ljudi prijave, da se te privatne firme, koje vlasnik nije bitno, da se prijave, zašto bi oni primali to? Ako taj čovjek ima penziju, neka živi od te penzije. Mm-hmm. Ili neka da meni tu penziju, a ja neću zauzimati nekome mladom radno mesto kome je potrebno. Hvala lepo, doviđenja, prijatno. Hvala lepo i vama na uključenju. I ovo je još jedna vrlo životna i svakodnevna situacija za koju svi znamo. I sa njom se suočavamo, a prosto smo izgleda nemoćni. Ili to tako treba da bude? Pa, sigurno da ne treba da bude tako, ali mora da bude onako kako je to zakonom propisano. Znači, vraćam se opet na onu crnu ekonomiju i crnu zonu i sivu zonu, kako god hoćete. Tom čoveku, bio on penzioner ili ako nije invalidski penzioner, dozvoljeno je i pravo na rad. On može da radi, ali da plaća sve doprinose i poreze i za njega da se plaćaju porezi, doprinose i to daje punjenju budžeta sviju ostali. Znači, ne mogu penzioneri da rade tako, nije to ni volonterski, nego ne znam, na crno. Pa na crno ne može niko da radi. Aha. Na crno ne bi trebao niko da radi, jer onda to je nelojalna konkurencija, kao što je rekao i gospodin, mladim ljudima koji treba sutra da, a ima ih toliko koji nemaju radno mesto, za neki prelazni period možda bi mu i u sistemu obezbeđenja. I evo sad recimo da naš gledalac želi da prijavi. Kome da prijavi? Po, za sad svi govore prijaviti inspekciji rada, inspekcija koje nemaju ljudi, koje nemaju to, ali znate kako, neko će reći odmah iz sindikata da ljudi ne smu da prijave, jer onda će ostati bez posla i šta ja znam. Međutim, sami mi možemo da kažemo da ako želimo reda u državi, onda moramo da poštujemo i mi neka pravila koja postoje. Ali ta pravila mora da poštuje i država koja prema tim ljudima pravi onaj, kao što sam na početku rekao, ambijent koji mora da podrazumeva i taj segment. Šta ćemo sa tim ljudima? Kod nas jako puno ljudi je ili ostalo bez posla pa nešto radi, to je ta priča o crnoj ekonomiji, ili ljudi koji su u penzije imaju male penzije, ne mogu da prežive, pa onda pokušavaju da rade. Svi su oni u tom jednom začaranom krugu i jednostavno država mora o tome da povede računa. Kako će povesti ako gledamo da i penzije više nisu, one su već smanjivane. Ja vidim po tome da one nisu povećavane unazad bare 3, 4, 5 godina, nego sve onako u nekim segmentima 0,5%. Dok odete kući, vi ste izgubili i taj procenat povećanja. Ali cene rastu, troškovi života rastu i kad vi to sve pogledate, vi ćete videti jednu bezizlaznu situaciju u kojoj teško da će i penzioner i radnik biti zadovoljan, a na kraju krajeva i poslodavac koji gleda da preživi u ovoj. Ako vi samo kroz preživljavanje gledate privredu, onda to nije dobro i onda to neće biti dobro ni za kog od nas. Tako da. Evo imamo još nekoga na vezi, pošto smo već na samom kraju emisije, ovo će biti poslednje uključenje. Halo? Halo? Dobro večer, izvolite. Javljam se iz Novog Sada. Slušamo vas. Pitam gospodina, kakvu ulogu ima sindikat kod privatnih preduzetnika? Sindikata imamo više nego privatnih preduzetnika sa vrlo visokim primanjima. A ne znam kakva je njihova uloga kod privatnika i kod onih koji rade, a ne primaju plate. Znate, ljudi rade, ne primaju plate. Šta tu sindikat radi? Hvala lepo i vama na uključenju. Ja takve, sad da se ograničim na jednu stvar,
U Uniji poslodavaca postoji neko pravilo ili neki kodeks da članovi Unije poslodavaca moraju biti firme koje redovno izmiruju svoje obaveze, koje radnike isplaćuju na vreme i kod kojih nema takvih malverzacija. O tome što priča gospođa, ima i privatnika koji to radi, koji ne primaju plate, to je naročito bilo vidljivo u ovom sferi privatizacije takve kakva je bila. I ljudi koji su tako i tako privatizovali te firme i gledali da se oslobode viška radnika kroz ovaj ili onaj način. Mi se zalažemo da to bude strogo po propisima, zato upravo i pregovaramo sa sindikatima i sindikati nemaju problema sa Unijom poslodavaca i članovima Unije poslodavaca. Svi zajedno rešavamo te probleme i pokušavamo da taj segment ljudi koji mogu da žive, a da ne primaju plate i da rade, a da ne primaju plate, da rešimo taj problem na pravi način. Ja mislim da gospođa sigurno nije mislila na, jer svi su podložni kontroli, svi su podložni, ali definitivno vi možete videti i one ljude koji izbegavaju sve te kontrole. A da li mislite da su sindikati baš u ovakvim situacijama pomalo zakazali? Pa jesu, kao i svi mi, sindikati se bore za ono, ali sindikati, moram sad to da vam kažem, uglavnom, kroz njihovu priču ćete videti da provejava onaj segment javnog sektora. I uglavnom je tu njihov fokus na javnom sektoru. Zašto? Zato što u javnom sektoru su se i kolektivni ugovori potpisivali ovako maltene žmurečki sa svim onim privilegijama koje može da dobije radnik. Dok mi u Uniji poslodavaca, kada počnu pregovori, da li je to sfera građevine ili sektor trgovine ili ugostiteljstva i bilo čega, mi mesecima pregovaramo do sitnih detalja šta ćemo ispregovarati i uglavnom da to bude na nivou zakona o radu, malo možda povećan, malo smanjen, pa ćemo tokom, život će nas naterati na to da počnemo da razmišljamo kako da dođemo do realnijih stvari i ako nam privreda to dozvoljava, ako nam ambijent, vraćam se na onu priču o ambijentu, to dozvoljava, onda ćemo normalno sesti, sindikati će tražiti povećanje cene rada, kao što se to događa svaki 5-6 meseci i dobijamo onda novu cenu rada ili ostajemo na staroj ceni rada, ali obično i vlada je ta koja na kraju, ako se mi ne dogovorimo, ona presudi i kao što je zadnji put rečeno, ostaće cena rada na istom nivou kao što je bila i to je kraj priče. Tako da moramo svi zajedno, opet da spomenem na kraju, dijalog je izašao kao jedini segment koji će nas doterati u red i kad budemo svi zajedno gledali na taj dijalog, a naročito ću to spomenuti svaku vlast koja mora taj socijalni dijalog da sprovodi i da gaji i da ga zaliva i da bude kao na nivou grada Novog Sada socijalno-ekonomski savet u svakom gradu, a da ne govorim o vrhu, o Republičkom socijalno-ekonomskom savetu, gde se sve ove priče konačno uobličavaju, jer se tamo donose i zakoni o kojima smo pričali večeras i koji će nas pratiti u dugom periodu koji je ispred nas. Stigli smo samo kraj večerašnjeg druženja. Koja je bila vaša poruka našim gledalcima? Pa našim gledalcima i građanima Novog Sada i poslodavcima Novog Sada i sindikatima rekao bi rad, ali zapošljavanje će raditi poslodavci, ambijent će stvarati svaka vlast, a sindikati su tu da kontrolišu i nas i vladu i mi zajedno sa njima, tako da svi zajedno pozdravljam i građane Novog Sada i poslodavce i sindikati i želim da u budućem periodu, kroz socijalni dijalog, mi budemo ti koji ćemo rešavati najveće probleme i građana, i poslodavaca, i sindikata. Hvala lepo što ste bili večeras naš gost. Nadamo se da ćete nam doći ponovo na Kanal 9 i nadamo se nekim malo lepšim povodom i s nekim lepšim temama. Hvala vam veliko, imamo mi mnogo lepši tema, ali sad je takvo vreme i moramo pričati o tim tema, ali nadam se da i ovakva priča je dala neki svoj doprinos da teme idu ka lepšim temama i nadam se da ćemo sledeći put već imati da kažemo nešto što je pomerilo ovu priču ka boljem i lepšem.
Hvala vam još jednom. Hvala vam. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste večeras bili uz nas. Ja vas naravno pozivam da ostanete uz program naše televizije. A u ime ekipe koja je večeras realizovala Otvoreni ekran, ja vam želim prijatno večer.